Osnovni cilj nam je bio da mladim ljudima ukažemo na to da postoje, dakle u okviru jednog pozorišnog festivala, da postoje i nekakva pozorišna zanimanja koja bi i njih možda interesovala, pa je tako organizovane su promocije kako scenskog dizajna, tako departmana likovnih umetnosti, dramskih umetnosti na jednom, na drugom jeziku i naravno promocija Akademije umetnosti iz Osijeka koja će takođe učestvovati u pratećem programu ovoga festivala. Selektor festivala, sada drugu godinu, bio je Dušan Petrović, pozorišni reditelj. On je odgledao nekih 40 predstava i izabrao je 6 predstava koje su u konkurenciji za nagrade, što se tiče dramskih predstava, i 5 predstava za decu. Predstave se održavaju u dečijem pozorištu, predstave za odrasle na sceni Jadran i bit će jedna predstava od 10 sati uveče u Kostolanji Sinhazu.